Predsednik Vučić je danas u Ujedinjenim nacijama ogolio jednu neprijatnu istinu. A to je da u svetu u kome svi tvrde da poštuju međunarodno pravo, postoji jedan primer zemlje na kome se vidi da neki od onih koji tvrde da su najveći zagovornici međunarodnog prava danas u slučaju Srbije, to međunarodno pravo nisu poštovali. Mislim da je za pozicioniranje Srbije ključno što smo ne samo govorom predsednika Vučića, nego i na desetinama sastanaka koje smo imali i predsednik Vučić i ja odvojeno sa predstavnicima zemalja širom sveta, nekima gde sam ja prisustvovao predsednikovim sastancima, što smo pokazali Ujedinjenim nacijama kao Srbija, da je za Srbiju povelja Ujedinjenih nacija svetinja, da je za Srbiju međunarodno pravo svetinja i što smo pokazali da je Srbija autonoman, zapravo u punom smislu te reči, nezavisan ili samo od građana Srbije zavistan centar političkog odlučivanja. Zbog toga su reči koje su iznete pred Generalnom skupštinom Ujedinjenih nacija možda za mnoge hrabre, one to nesumnjivo jesu, ali one Srbiju pozicioniraju u red zemalja koje su subjekt međunarodnih odnosa, a ne samo objekt trpne radnje. Dakle, ne samo objekt koji zavisi od političkih odluka i kretanja drugih, već koji sledi neke sopstvene interese i sopstveni kurs. I zbog toga mogu da kažem sa zadovoljstvom da Srbija na ovoj generalnoj skupštini zadobija dodatno poštovanje. Ja sam imao obraćanje pred pokretom nesvrstanih zemalja, sastanke sa kolegama iz Uzbekistana, iz Butana, iz desetina drugih zemalja. Oprostit ćete, pošto je kasno, ne mogu sad da ih nabrojim sve, ali svakoga dana nam je agenda puna, evo, jutros od 7 do sada već 14 sati neprekidno radimo. Ovo je važna nedelja za Srbiju, zbog toga što mi svoj oslonac tražimo u Ujedinjenim nacijama, zbog toga je ova nedelja važnija za Srbiju nego za druge zemlje. Nama i Kosovo i Metohija, i UNESCO, naša baština, i borba za pozitivne ekonomske stvari kao što je EXPO, zavisi od toga što iza sebe imamo poštovanje velikog broja i malih i srednjih po veličini i velikih država i mogu, dakle, da sumiram u rečenici da je za nas, da smo pokazali celom svetu, da je za Srbiju ključna reč princip kada je reč o međunarodnim odnosima i našem ukupnom pozicioniranju.